Ponekad su baš ovakve jednostavne stvari i najbolje. Nema mnogo filozofije, a na kraju dobijate nešto što se pojede mnogo brže nego što se napravi. To je obično i najbolja potvrda da je nešto uspelo. Pripremu započinjamo, iako je kiselo testo, na nestandardan način, tako što prvo kuvamo puding. 1 kesica od 40 grama pudinga, 1 do 2 kesice vanilin šećera i 2-3 kašičice šećera, običnog, 300 ml vode. Sad sve to promešamo i nosimo na vatru da se kuva. Stavimo na srednju vatru da se kuva i kada provri non stop mešamo sve dok se ne zgusne, a kad se dobije neka ova gustina, skidamo sa vatre da se hladi. Umesto vode, ukoliko ne želite, možete da koristite i bilo koje biljno mleko. Sledeće što radimo je da pripremimo kvasac. Treba nam 25 grama svežeg kvasca ili 7-8 grama suvog. Tu uzmemo ovako i izmrvimo u jednu manju posudu. Dodamo 1 kašiku šećera i 1 kašiku brašna. Sad to zalijemo sa 200 ml tople vode. Pazite, nemojte da bude vrela. Izmešamo i ostavimo 5 do 10 minuta da odstoji kako bi nam se kvasac aktivirao. Za to vreme pripremimo 700 grama mekog brašna, prstohvat soli, otopimo 100 grama margarina i ostavljamo da se prohladi i pripremimo još 200 ml vode. Kada se kvasac aktivirao, u posudu za mešanje stavimo svih 700 grama brašna, dodamo prstohvat soli, dodamo 3-4 kašičice šećera, da nam malo ovo testo sladi. Sad malo promešamo ovako to sve varjačom. Sipamo 200 ml vode. I sad sipamo ovog otopljenog margarina, otprilike 70-80 grama. Ovo ostavimo posle za prelivanje. A onda sipamo i aktivirani kvasac. Sve ću da mešam prvo varjačom. Ovo testo skoro i ne morate da mesite, pošto je baš dosta mekano. Skinete ovaj višak sa varjače i sad samo malo ga rukom isprebacujete. Nije potrebno neko dugo mešanje, nema zamaranja, nema ničega. Samo testo je veoma fino, mekano i jako lako se sa njim radi. Sad kad je ovako skoro umešano, prelijemo ostatkom ovog margarina. Okrenemo i nastavimo da mesimo. To je sve što se tiče mešanja. Ostavljamo testo da odstoji 30 do 60 minuta. Kada testo odstoji, dovoljno mu je sasvim 30 minuta da ono malo umekša. Malo ga premesimo. I dalje je fino mekano. Pa delimo. Sad možete deliti 12 na 12 ili 15 delova. Izaberite sami da li hoćete manje ili veće. Malo ću ovde da pospem brašna, ako mi se budu lepili. Oblikujemo ovako loptice. Da nam sve budu približne veličine. Prvo ćemo ih ovako rukom oblikovati i ne morate da budete mnogo precizni, pošto ćemo ih ponovo malo izvrtiti na stolu kako bi imale bolji oblik. Kad završimo sa pravljenjem loptica,
krećemo sa popravljanjem. To znači da pravimo lepe okrugle, a zatim ih i ovako zatvaramo. Kada napravimo, stavimo ih u obložen pleh. Pleh sam obložila papirom za pečenje, ali sam ispod podmazala sa malo ulja. Tek kako bi mi se papir zalepio. Kada napravimo loptice, sve ih ovako malo pritisnemo rukom. Otopimo malo margarina pa ih namažemo od gore. Kada ih premažemo, stavljamo najlon. Preko najlona stavimo krpu i ostavljamo 30 minuta da narastu. Skidamo najlon i krpu, uzimamo jednu čašu, pa ovako stiskamo na sredinu. Ne bi trebalo da se zalepi, pošto smo premazali margarinom, ali za svaki slučaj možete još ovako umočiti čašu u brašno pa pritisnuti da se ne zalepi. Sad kad to uradimo čašom, rukom još popravimo da može fil lepo da nam stane. Sve ove videa koje gledate, gdje ovo rade sa čašom, svi popravljaju. Uzmemo sad ovaj puding i dobro ga izradimo žicom. Zatim uzmemo kašiku, pa stavimo u svako ovo udubljenje. Stavite svuda pomalo, lako ćete staviti još ako vam preostane. Kažem svuda pomalo i onda puf. Ova količina pudinga taman je da napunite sve ove krofne. E sad, od gore možete da stavite sveže voće. Možete da stavite pekmez. On se odlično slaže, posebno pekmez od kajsija. Pekmez od šljiva ne bih baš preporučila. Odlično se slaže sa jagodama i malinama. Ja ovdje stavljam slatko od jagoda. Biram ovako po jednu jagodu, pošto nemam svežeg voća, a ovo zaleđeno mi je nešto dosta skupo, onda sam izabrala da stavim slatko od jagoda koje sam pravila još prošle godine. Ali evo, možete da vidite kako se ono super održalo i taj recept već imate na našem kanalu. Tako da ću uraditi, nešto velika jagoda, tako da ću uraditi pola slatko od jagoda, a pola pekmez od kajsija. Moja ćerka jako voli sa kajsijom, tako da zbog nje kajsija. Za mene i babu jagoda, dok suprug i sin, njima je sasvim svejedno. Oni nisu probirljivi. Oni šta god da im staviš, oni pojedu. Stavili smo i pekmezić. Sad idemo dalje. Idemo da uključimo rernu na 200 stepeni. Sad uzmete 20 grama margarina, koristite onu istu posudu u kojoj vam je bio otopljeni margarin da ne prljate. Pa dodate 20 grama šećera, to vam je jedna kašika. I sad dodate tu ovako, 2 manje kašike brašna. I sad sve to rukom ovako pritiskate da se sjedini sa ovim margarinom, da dobijete mrvice. Ne smije baš sve da se sjedini sa margarinom, treba da ostane i ovih suvih delova da bismo mogli sve to da pospemo po ovim našim krofnama.
To bi otprilike trebalo da bude to. Ovako treba da dobijete mrvice. Napravljene mrvice posipamo po krofnama. Redno se zagrela, nosimo ih da se peku. Krofne su se ispekle, vreme pečenja je 30 minuta. Možete da pečete duže ukoliko želite rešije, ali odmah da vam kažem da one, jer nisu premazane jajetom, neće mnogo da potamne okolo i sa strane, pa da ih ne prepečete. Premažemo ih ovako okolo malo margarinom i ostavljamo da se prohlade. Toliko za danas. Meni je ovo jedna od onih kombinacija kojima se uvek vraćam, posebno u toku posta, jer vanila i džem idealno se slažu, a nadam se da će se i vama dopasti.